Pa evo, jutro smo pratili izlaganja narodnih poslanika SNS-a koji su ponavljali svoj jedan te isti amandman celo jutro i onda smo beležili vremena koliko dugo su govorili i utvrdili da SNS u stvari krade vreme na svakom amandmanu koji je podnešen. Da vas podsjetim, vreme za raspravu u pojedinostima o amandmanima je ukupno 600 minuta. I praktično SNS pokušava da na dva zakona koji nisu najvažniji zakoni na dnevnom redu potroši svih ovih 600 minuta. Malo su se izgleda umorili pa su krenuli da kradu vreme. Jutro su govorili Ljubiša Stojmirović, Ljiljana Malušić, Krsto Janjušević, Blaža Knežević, Milena Turk, Dragana Barišić, Vladimir Orlić, Aleksandar Marković, Marijan Rističević, Jelena Kovačević, Žarko Mićin, Darko Laketić, Ljiljana Malušić, Krsto Janjušević koji su svi govorili mnogo kraće od dva minuta, koliko imaju na raspolaganju. Recimo, Milena Turk je govorila minut 11 sekundi. Predsedavajući je ubeležio kao da je govorila puna dva minuta. Ne bi li skratili ovu raspravu, očigledno, iako su pokušali da onemoguće, odnosno pokušavaju da onemoguće opoziciju da govori o budžetu, da predstavlja svoje amandmane, i ni to im nije dovoljno, nego sada kradu vreme. Pokušao sam predsedavajućem da ukažem na to kroz povredu Poslovnika, prekinuo me u sred izlaganja bez ikakvih komentara, tri puta sam pokušao, očigledno nije išlo, pa smo na kraju morali da zakažemo konferenciju za medije. Radimo i analizu prethodnog dana, i utvrdili smo da dok je sednicu vodio Veroljub Arsić, da je krađa bila brutalna, pogotovo u večernjim satima, negde između 18 i 20 časova, gde je po govorniku su krali negde između 30 i 50 sekundi. Znači, ovo je krivično delo. Upozorio sam predsedavajućeg Marinkovića da vrši krivično delo tokom ovih izlaganja danas. Prekinuo me, upravo radimo potpunu analizu svega, dokumentujemo sve što se desilo i Dosta je bilo će podneti krivičnu prijavu i protiv Marinkovića i protiv Arsića i protiv svih koji kradu vreme za raspravu. Ovo je prosto neverovatno što se dešava u Skupštini, da imamo jedan tako važan zakon, najvažniji zakon u toku godine, i da na ovakav način pokušavaju da izbegnu bilo kakvu diskusiju o amandmanima na budžet za 2018. godinu. Videli smo kako je ministar Vujović reagovao kad je dobio neka teška pitanja i da praktično pokušavaju da izbegnu sve ovo, i sam se obrukao pošto sedi tamo i pokušava da odbrani ovo postupanje poslanika. Podsećam još jednom, ovde se radi o krivičnom delu i Dosta je bilo će podneti krivičnu prijavu i protiv Vladimira Marinkovića, protiv Veroljuba Arsića i svih drugih predsedavajućih koji su krali i dalje kradu vreme od poslaničke diskusije. Ako imate neka pitanja, izvolite. Hvala vam.